Koľko je s tým oký vysok? Meter Ať to len 81. normálne pýtanie. 1,81 m. No. Ty vysok, mamak. A keď máš sex na podiel, to podjebávanie. Dobre, otcovi. Šiel to Ver. podjebávanie, otcovi. Čo ty to stigneš pročítať to do veľkého stvari? Ty máš pročítaš to, pa je Označíme ľudí, mohujte. pomenú naražal to bude. A... Dobre, to nie je čo ešte spomínate, ja si zvinia. Myslím, keď ste ju prístup. Kač nakte tú jelku. Kad će nakitit? Mogu i odmah nakitit. Odmah mogu da nakitim, mamim, znači, sam moram live da ugasim. Jebote, Dante, jebote. Šta ja znam kad će nakitim, ne jaš čim da je nakitim. Ovo je smiješno! Jo, majko, mada. Nemam s čim bez jebanci da nakitim, imao sam... Bez zarez osam. A što zarez osam? Pa, no A ne, da pa vidim zašto što niko nije fali. Perfektan, niko nije perfektan, razumiješ? Meni je muki ova glava perfektna, ja to ne mogu opisati. Znači, meni je A njegova što nisam glava da rekla dobra. 9.9! Što 8? Šta mi fali? Zato što mi 8 najdraži broj. Aha, to što mi je frizura, to što mi je frizura, mitar mir, što ništa, jel? To ste niste trebao šiša danas. Nisam, rekao sam vikend. A, ja u sam sada nedelju. To danas. Ako boda, u nedelju mi dolazi frizer. Imaš sa šiške koji ja jebojte, vidi, preslatko. Ali baš, baš si nešto, glava ti je, baš pravo ti je glava. Čuda ti je glava. Čuda mi je glava. Čuda ti je glava, brate. Ne znam kako da to A ona druga vrata. Glava ti je još bolja. Bože, sače. Eto šta priča, kako te nije stid. Čuda, co? Kako te nije stid. Ne znam za koje kori od ove dvoje. Što sam ja rekla, alo, alo. What the fuck se dešava, alo, bro. Muki, što se furaš na mene, jeli, šiške si pustio, a? Što je za reč, sram evo, te bilo. Evo, slanja mi. Iskreno. A nemoj, sladak si onako, te vrati. Te molim te vrati. Sladak si, boga. Gotovo, rekla se šta se furam, jel te stid? Evo ti sad ovako, vrati. Šalim se, neću, gdje onako zagladi dole. Zagladi, ajde ga malo zagladi dole, zagladi ga dole, bok. I meni kaže to, be, ja. Zagladi ga, ajde, zagladi ga malo, bok. Zagladi ga dole. Isuse, dragi moj, nismo ni počeli igrat, ona je već počela. Ja ovo ne... Šta sam ja rekla? E ja sad stvarno ne znam dok ne Šta sam ja rekla loše, objasnite mi, moli. Ovo sad, znači, je, znaš kako sam tu, tužan sam kova jelka sada, šta je ovo, ja ne znam. I vidiš ne, to jadno. Ti je makar taj digni vrh, alaha, ti vidiš to se nešto sve Digni vrh, ja da ljudi moji, hvala vam. Ja ovo stvarno, vidite. Ne daj Bože, uće neko ovdje ne u mene, znam, će majke mi, šta da čovjek uradi sa njom, evo, Bogom. Ne, rekao ti je da ga digne, ovaj, da digneš gore taj vrh. Oj, skrigle, pjevo. Bog, te mazo, da ti donesem saksiju. I ti čašu uzeku, da sam normalan neću, si. Neću, zato što čašu popijem iz cuga i moram opet da idem po vodu. Ovako on bude voda čitav live. Šta Ovo da digne? Previše sam se već počela smijat, gotovo, oplakat ću večera za džaba, nemojte, nemojte šta više trebam dić? Smijavat. Digni ga, Ništa, dobar digni si, dobar Šta? Si. Aha, digni ovo. Vrh. To be jarabi, to be jarabi. Evo, ja nane špicovok. Eto, šta, o, ja Digni nemogu. Vrh, pa a onda se obrušilo sve, mora, zana, mora sve dić. Isus, pa te, to je bar navesti lijepo. Da lijepo, pa hvala da liči na jelku. Da je raširi, vidi. Evo, ne može bolje. Ovo mu je maksimum. To mu je maksimum. Da je raširi, to je lijepo, ba. Evo. Svega. Ja nemam ovdje šta da širim, vidiš. Ajde pokredno, pali, samo da vidim kako se mrda. A eto šta radiš, to be eto šta radiš. A to be jarabi, sram te bilo. Ma ne možeš, tebi da, meni... Nemam ga, evo. A, ti ne možeš šta ćeš, je sram te bilo, zagledi ga dole. Zašto? Šta je tu pogrešno, stvarno sam... Ma ništa. Ništa ja nisam rekla. Ja, stvarno, jesam li ja lud ili sam ja lud? Prijatno. Prijatno. Evo ja čekam hranu, brate moj.